Fatto Moruzzi, ulazim u park. Pogled oko sebe, totalnije mrak. Druga sam u parku, tretu ko za Marku. Preko braće lovu, da ne zove majku. Na mojoj lopati nema plata i volim je kao brata. Moja lopata vredi $1000 i sam dobi pobar kao mali Samarku. I otišao sam ja u banku. Rek su mi za ovo, idi kupiš vlaku. Mali seljaku. Drug mi trosa uzeo Marku. Pa sam polupio lopatom u mrak. Treo sam ga bukvalno tog dana u parku. I lopatom izvuko Marku. MC Dragan Marka bre, kraj.